Gdje ste ljudi, s vama Srbija Najda, našim igrati Minecraft Survival. Ovako, što ćemo mi danas to raditi? Ićemo gore i napraviti kao drugi sprat, ne znam, kao gore kuću, ne znam kako da vam kažem. Ona me kao pod zemlju, a će biti gore na nebu. Bukvalno da kažem tako. Ovako, prvo što će nam trebati jesu ove stepenice. Mislim da su 4 dovoljne, nisam siguran. Ovako ćemo. Ovo mi ne treba. Odavdje ću negdje da počnem ovako, ovako, pa ovako, pa opet ovako. I sad na primjer odavdje da počnem pravim kuću. Kad tamo? 3, 5. Dalje one me zajde 7. Aj 7. 7 puta, u stvari 8, 9, 10. 1, 3, 4, 5. Neću dalje. Ovako, pa ćemo ovo, pa ovo, ovako, opet ovako, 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 ovo i ovo. Okej, onako mi ovako treba. Čekaj, kako ću sad ovo što mogu... Aha, sam se zeznao. Što sam se zeznao? Jedno mogu ovako da radim. Mogu tako. Ajde, nadam se. A da, šta se učim? Jednostavno se ovo sruši. Sad odavde. Valje ovako. Ovako, ovako. Eto. A ne znam šta ću, ovo ću kao da bude prolaz. Sada. Da li stavim ovdje, a vidjet ću posle. 4. 1. 2. 3, 2, ne, šta, 1, 2, 3, 4, čekaj. Ma ništa, mislim da je dobro. Da, jest dobro. Ništa. Ok, jedna strana je gotova. Ja ću nastaviti za prozor. Bude 2, ajde ovako. I ovako. Imam jedan lijep pogled. Sad ovako. Ok, dobro. Ništa. Samo ne da sam pogrešio, nisam. Op, cup. 30. Okej. Ovo ćemo... Jebem ti. Okej, ovako. Ok, ljudi, ja ću istići ovaj deo sada. Ljudi, evo nas opet, ovako kao što vidite, završio sam kuću, ali sam dodao i ovo. Sad ću da... U stvari, ipak ću ja... Ovo sam stavio tu neke iteme. Ovako, vuna, da napravimo krevet. Krevet. Ovako, spavam, malo pogled na polje. Pa da vidimo da li će neko da nam
Uđe, ok, šta sam sad, nisam ništa, sad sam crninu. Ok, ovo da sadim. 1, 2, 3, 4, 5, ne. 3, 4, 5, 6, 7. Da uzmem ovako kao 2, pa 2. Može bilo bi lepo. A ovdje jedan džinovski. 3, 1, 2, 3. Ok, pa ovako mi se sviđa. Da napravim sada vrata samo. Otvorim vrata ovdje. What? Tako. Evo vrata i voila. Ok. Sad ćemo da vidimo da li imamo peska u kući ili nešto. Ne. Ne. Evo ok, 13. Trećem 12 samo peska. Ugalj, nemamo ugalj. Moramo iskopati ugalj. La la la. Ugalj. Ljudi, ovo čisteći dok ne nađem ugalj. I evo nas ljudi, opet našli smo ovoga uglja, 16 uglja, također smo našli i iron. Ispod uglja je bio, sreća. Ovako, O6, O6. Iron ću posle da ispečem. Šta mi još treba? Ne treba ništa, pojeli smo hleb. Ajmo gore da ima. Da li će imati dovoljno 32? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ok, treba samo 2. Evo ga. Ok, barem smo završili ovaj gornji sprat. Nemo da li nam je pšenica porasla. Pa jeste nešto. To nije baš nešto, ali... Ok, ovako ću. Da ne zgazimo ovdje, da ne srušim pšenicu, cenjenu pšenicu. 2. Ok, samo da je... Eto. A dole još jedna mrzme, sad skačem, pa idem iz vode, pa skačem. Ok, 1, 2, 3, 4. To je to za ovaj red i ovaj red je naš. Ok. Koliko imam pšenice? 14. Pa da imamo da li. Sad razmišljam da li da mrzim, ja tražim krave, ona je svinja. Mrzim, ja sad tražim krave. Ajde pogledat ću tamo, ako tamo nisu ništa da. Ajde. Dođi ti, alo. U šta bleneš lebati, ajde, dođi vam. Vidiš li pšenicu? Toko moj dođi. Ajde, ne umijete se baviti. To je to, srce moje. Ajde, dođi. Dođi. Ajde, dođi. To. Ajde još malo, ajde, oko moje, ajde dođi. U šta ti bleneš, dođi vamo, glupavco. Ajde. Dođi, ajde, dođi. Dođi, eto. Ajde, dođi sad ovdje, dođi, skoči, ajde. Upadaj, ajde, ulazi. Ovco. Ne znam kako ga zajebaš, ulazi. Da li je moguće? Alo, dođi gore, ajde. Ovco. Alo, dođi. Dođi, ajde. Si glupa ko da te šešelj pravi, ajde. Dođi, ulazi. Ajde. Ćao.
Ćao. Ćao. Šešelj. Ćao. Odemo u kuću. U sljedeći put vjerojatno ćemo ići kravu da pravimo. Bla bla bla. Stavim. Ovo se peče. Stavim. Ovo se peče. I ok ljudi, to je to za ovu epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Poz.